Narodna pesma Hasanaginica Šta se bijeli u gori zelenoj? Ali је snijeg, ali su labudovi. Da је snijeg, već bi okopnio. Labudovi, već bi poletjeli. Nit je snijeg, nit su labudovi, nego šator age Hasanage. On boluje od ljutije hrana. Obilazi ga mati i sestrica, a ljubovca od stida ne mogla. Kada li mu je ranam bolje bilo, on poruči vjernoj ljubi svojoj. Ne čekaj me u dvoru bijelomu, ni u dvoru, ni u rodu momu. Kada Kaduna riječ razumjela, još je jadna u toj misli stala. Jeka stade konja oko dvora. Tad pobježe Hasanaginica, da vrat lomi kulin iz penđere. Za njom trče dvije ćere djevojke. Vrati nam se mila majko naša, nije ovo babo Hasanaga, već Dajđa Pintorović Beže. I vrati se Hasanaginica, ter se vješa bratu oko vrata. Da moj brate velike sramote, gdje me šalje od petorodice. Beže muči, ništa ne govori, već se maše u džepe svione, vadio i knjigu oprošćenja, da uzmlje potpuno vjenčanje da gre s njim majci unatrage. Kada Kaduna knjigu proučila, dva je sina u čelo ljubila, a dvije ćere u rumena lica, a s malahnim u bešici sinkom odjeliti se nikako ne mogla, već je bratac za ruke uzeo. I jedva je s sinkom rastavio, ter je meće sebi na konjica s njom grede dvoru bijelomu. U rodu je malo vrijeme stala, malo vrijeme ni nedelju dana. Dobra kada i od roda dobra, dobru kada prose sa svih strana, a najviše imotski kadija. Kandun se bratu svome moli. A i tako te ne želila, braco, nemoj mene davat ni za koga, da ne puca jadno srce moje, gledajući sirotiće svoje. Al beže ništa ne hajaše, već nju daje имоцкоме кадији. kadiji. Još kaduna bratu se moljaše da napiše listak bijele knjige, da je šalje i mockom kadiji. Djevojka te lijepo pozdravljaše, a u knjizi lijepo te moljaše. Kad pokupiš gospodu svatove, dug pulduvak nosi na djevojku. Kada bude agi mimo dvora, nek se ne vidi sirotiće svoje. Kad kad je knjiga dođe, Gospodu je svate pokupio, svate kupi grede pod jevojku. Dobro svati došli pod jevojke i zdravo se povratili s njome. A kada bili agi mimo dvora, dvije je čerce с penđera gledahu, a dva sina prid њу ishođahu. Tere svojoj majici govorahu, vrati nam se, mila majko naša, da mi tebe užinati damo. Kad to čula Hasanaginica, Starišini Svatov govorila. Bog me, brate, Svatov starišina, ustavi mi konje u zadvora, da darujem sirotiće moje. Ustaviše konje u zadvora, svoju dicu lijepo darovala, svakom sinku nazve pozlaćene, svakoj ćeri čohu do poljane, a malome u bešici sinku njemu šalje u bošći haljine. A to gleda junak Hasanaga ter doziva do dva sina svoja. Hod te amo, sirotice moje, kad se neće smilovati na vas majka vaša srca kamenoga. Kad to čula Hasanaginica, bijelim licem u zemlju udrila, uspuce je s dušom rastavila.